Ne očekujem ništa posebno s obzirom da novi ministar ima jako malo vremena na raspolaganju da pokaže svoje sposobnosti. Što se samo kadroviranja tiče, situacija je prilično jednostavna. Onima kojima odgovara HDZ-ova politika, odgovarat će bilo kakvo, pa i ovo najnovije kadrovsko rješenje, dok mi ostali koji mislimo da sustav treba mijenjati i HDZ maknuti s vlasti, radit ćemo i dalje na tome da ponudimo kvalitetniju alternativu.